treći pred kraj sam odlomak mora biti nešto interesantno, inače već smo ušli u drugi sat. Pa sam napravio jednu dramaturšku obradu više odlomaka i sve to ukupno trajeće otprilike kao i govor mog druga Putine 10 minuta, ali govori o ljubavi. A verujem da ćete se i vi složiti, da će to biti mnogo interesantnije ako mi u tome pomogne i autor. Pa je ohrabite jednim aplauzom. Carigrada spremaju na put princezu u purpuru rođenu prekrasnu Anu. Šalju je da ti bude žena. Ana. Kakva li je? Rekoše mi ve tužilaštve šalju prljavom neznabošću. Ana, dragi kamen Carigrada kažu, prva među gospođima hrišćanskim, moli se jednom Bogu i to od mene traži i očekuje. Trebalo bi da imam samo jednu ženu, samo nju. Život je kao jahanje konja. Moraš čvrsto da držiš uzde i ostaneš u sedlu po svaku cenu. Čim osjeti slabost, konj će terati po svome, a mogu i da ti bubnu leđe u ledinu. Moje je da držim uzde i da upravljam. Može Ana da traži šta joj je volja, ja ću da dam šta je meni volja. Rodit će mi sinove. Dobit će Rusi Carigrad bez mača i mrtvih glava. Iako su me divljakom i bezbožnikom nazivali, šalju mi princezu za ženu, velika Vizantija pognula je glavu. Princeza Ana je lepotom proslavljena i uzvišenom odmenošću. Pričali su mi zaslanici da je obavija purpurni veo preko bele haljine, skopčane pripadačom neprocenjive vrednosti, a na nogu joj bele sandale sa zlatnim vrcem. Ana, sutra dolazi. Pristigli su s obzorjem, a ona još nije sišla sa broda. Sad je našla da se pogađa. Niko knezu ruskom ne zapoveda da se krsti. Nisam ni obećao, ni odrekao. Neka veruje šta je drago. Ili će Ana pokorno da siđe da mi izure i za muža prizna, ili nek ide odakle je došla, a ja ću mačem uzeti sve što ne da ide. Šta mi je? Samočno. Usred dana mi se smrači. Obraću ih ledenom vodom. Ana, navikla na svakodnevne tople kuke, da mirišljavu vodu mesto vina pije, jedinstveno među ženama hrišćanskog sveta za koju do 26. njene godine nisu pronašli dostojnog muža. Dolazila je da bude ruska kneginja. Između redova, prošavši koji se izmicali uz poštovanju, robovi su proneli nosiljku zakrivenu zlatovezanim zastorom boje mora, požurivši dvor. Niko nije video ko je u nosiljci, ali su svi znali. Vladimiru je stigla nevesta. U nosiljku su je sakrili. Kakva je Dajana Eva uzmicanja? Nije mi pomogla ledena voda, da li mi se to smrt primiče? Gledaj srce i vidjet ćeš. Oči ti smetaju, zavode te, preče da spoznaš istinu. Zato ti je tama na očima da bi u svetlosti progledao. Veruj u Boga živoga, Boga istinoga. Ne vidim te, ali znam da si tu, ti si Andrej, ribar koji služi svome Bogu. Kaži mi zašto ispašta. Ljubi brata svoga kao samoga sebe. Da li je trebalo da oslepim da bih video? Krstio se u crkvi svetog Vasilija imenom Vasilije. U ime Otca i Sina i Duha Svetog. Belo pero odneku dolete i pade u vodu. Vladimir ga jedva primetnim sporim pokretom ruke da sveti čine remeti dohvati i smeši. Zrak sunca se kroz neku krovnu šutinu probio i pao na kneževo lice. On smeškom uzvrati. Sad se smeši, blaženim osmehom, ponovo rođenog. Goru
goruće je ljubio Rus, zemlju rusku i narod. Koga je god voleo iz punog je srca. Kad je jahao, vrcale su varnice pod kopitama. Gde je vojsku predvodio, put mu se sam otvarao. U boju je koplja mačem prebijao. Pevajući, iz punog je grla glas otvarao. Punom je čašom nazdravljao i nadušak je ispijao. Svaki mu je zalogaj bivao slađi kad ga sa prijateljima delio. Žena mu jedna ne odreče, drugu mu ne preveri. Bogovima se molio zdušno i žrtvama ih počastvovao. Vera je potreba, uzvišeni smira i duše ustrašenoj pred večnošću. Konačnost i krajnja misterija smrti okružile su ga pitanjima i našao je odgovor. Ne traži veru, veruj. Na dugačkom stolu ležao je venac, a oko njega ostali simboli carskog dostojanstva. To mu je donosio brak sa Anom. Ali krštenje nije primio zbog nje, nego sebe i ruskog naroda. Anin krki stas bio je obavijen srebrnom tunikom. Srebro je svetlucalo kroz gusti veo što je pokrivao glavu i padao po njoj sve do pasa. Vladimir joj podiže veo. Susretne ga pogled taman i sjajan. Učini mu se da lepšu ženu nije video. Milo je pred njegovim pogledom pognula glavu i uzvratila mu stiskao ruke. Ruka je beše suha i topla. Ispod oka je sa smeškom u uglu usana pogledavala na divljaka kome su je namenili i mislila kako nema takvog na vizantijskom dvoru. Da je mogla da bira, da su je pitali, radije bi za bugarskog cara Borisa pošla, za hrišćanina, ali sada mnoga je meta, Gospode. Uz mnogoglasnu pesmu hora prisutni su na kolenima slavili Gospoda i pozdravljali njega, Vasileusa, Vladimira i Vasilisu Anu. Robinjić prođe mu kroz glavu. Sad dobija krunu. Da li će me ikada još neko Robinjićem nazvati? Sad sam ravan vizantijskim carevima Vasilisu i Konstantinu i Otoju u Germaniji, a Rus je država ravna Vizantijskom carstvu i Germanskoj imperiji. Neće više zvati divljom zemljom varvarskom. Podiže ruke, hvala ti Bože, primi molitvu moju. Podigni krst nad zemljom ruskom. Sećam se sna one noći, kad je duša njegova zemljo telo ostavila i krenula na put. Ili je to bilo na javi, bilo je istinito. Života je. Ponovo uhvati za ruku Anu, koja će mu od toga dana biti jedina žena. Biću joj dobar, Bog je ljubav. Venčanjem u crkvi bilo je nastavak onog sna u kom je Vladimir Božji poslanik došao. I on mu se prepustio. Knez Vladimir našao je veru, našao je Boga istinog, obožio je ruski narod, zaseo je seme koje 1000 godina posle Boga tu daje. Ali u teškim vremenima mnoga lako posklizne. Čovjek dovede pitanje mnogo toga, postavlja sebi mnoga pitanja. Javi se potreba da se ponovo zaseje, jer izelica je čovjek, a što čovjek ne potroši, vetrovi razveju. U doba današnje, savremenog čoveka, muči mnogo toga što je mučilo ljude kroz vekove. Srbija, doba današnje. U treptaju vremena minu uskipelo 10 vekovje, a šar zemaljski još je uvijek poprište. Mračno doba povuklo se pred nadolazećom svetlošću, ali nije nestalo. Da bi bio obasjan, i čovek i narod mora se postojano držati svetlosne niti. U novom vremenu ne utrnuše zla. Neka se pritajiše, neka planuše, a ona
što kao dobro se predstavljajući tinjaju, najopasnije su. Ne beše samo mračno doba prelomno, sve što nailazi iskušava. Potreba za traženjem puta spasenja i ljubavi neprolazna je, ali njiva ne rađa ako se uvijek iznova ne zaseje. Sve se nastavlja. Za onim koji je u mračno doba uneo svetlost, ostale su iskre, varniče u kolovratu vremena i prostora. I ljubav jedna, sudbinska, a nedovršena, posle desetvekovnog traganja ostvaruje se plodonosno kroz Kneževo zaveštanje. U novom vremenu, na udaljenom prostoru, klija i niče seme dobra, tragom rodne krvne linije i volšebnih duhovnih veza, vođeni istom svetlosnom niti koja je na rođenju obasjala lice kneza Vladimira, njegovi potomci iznova seju.